Dette ble ljudet, jeg vet ikke, jeg er et spil. Da skal jeg gjøre til Minecraft. To je sa nama Rocky Games Biel i Stix TV. Jeste, tu smo svi. Da. Osjećam se predivno u ovom mjestu. Ceo gang kidno iz prvog je tu. I danas ćemo da se igramo. Na nije tek izrasto levi zub. Da, skroz. Izrasto... Ok, sad, let's play intro. Danas ćemo da igramo Minecraft. Gameplay sa Serbijanom. Imagine da se svi finaju. Tako je. Kao što možete vidjeti, fanovi dođeva nisu dobro došli ovdje. Da. Nemoj Stefane, nemoj ljub! Kidale koje su se uslale. Vladom igramo anime igricu. Da, mi smo kidale. Igram anime igricu, ja se zovem Milorad Čeković, imam 15 godina i živim u Južnom Kinu. Baš. Mojem dedem mesnu čokoladu sa puno šećera. To je to, o meni. A ja sam tetak... Ja se zovem Roki Renovac, ja živim u ovom... u Južnom moru i hranim se isključivo morskim prasicama. A ja se zovem Dio Brando, živim u Ananasu na dnu mora i mnogo volim da jem burek. To smo mi, Muđari, Bli. To smo bili mi Petrovići, ima to što. Da. Uglavnom igramo anime igricu, kako sam rekao u Robloxu, jer smo kidare. Da, to je normalno. Oj, unuke, unuke, nemoj unuke, molim se. Pazi, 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 ide ćemo. Mi smo jedni killeri koji kažu ide gas, jer znate to, nego mi kažemo ide plin, koji se mu gase. Da. I nemamo mi za gas, ali imamo za plin. Mene je umrtvio moj unuk. Razočaran. Ja ti nisam unuk. A ti si mi umrtvio? Da, ja nisam Suleiman Veličanski. Ja sam Suleiman Antičanski. Ja sam Suleiman Antihrist. Dmitrije na YouTube. A da. A da, njegovo pravo ime nije Dmitrije, nego Milan Stanković. Jedini mi te usta otkrije si mi. Ono, vi to bajt za vas. Ja, Pin, daj sam da bak istas. Vere, možete da zovete Sutix ili Pinče, kako god. Ovog majmuna je Stefan, ili Stefa. Ja sam inače taj čiji je gameplay. Ovog drugog majmuna možete zovete Mita, Burekčić ili... Kućica. Kuća. Brani, ok. Hole. Za Vardo. Bre. Sorry. Stefane, tvoj klip objasni ljudima... Radi se o Fight i Jojo i ako nemaš Robux... Jojo je jedan anime. Jeste. Jojo je anime kojem se ljubim. Svi gledate Jojo Bizarre Adventure. 10 anime, nemoj da me biješ. To je bio da rola da. Jeste, i sad ću da zaustavim vreme. Ako vam se ovo ne sviđa, modli vas samo mene hejtite, nemojte ove majmune, jer ja ovdje mogu da, ja ovdje jedini volim hejt. Molim vas, hejtite me, molim vas. Želim hejt. Komentari da ovdje hejt. Zašto mi još uvijek dobijamo hejt? Molim vas hejtite me, molim vas. Bro, Ceza koji je nevidljiv. Haha. Nije Ceza pobedio, nego Stix. A sad ovdje imamo milijone karaktera, ali mi ćemo izabrati... Tekst je dole, random karaktera. Dole levo je tekst, dole je levo. Imaš tekst sa rečom, gdje mora da pričam. Aha, okej, sam zato. Ima list, ali pisao sam. Danas ćemo igrati sa Dion Brat... Čekaj, zašto sa Dion Brat? Rekao sam neću s Dion Brat. Pa, sam ti rekao, levo. Ja sam mišljam u Vamua koji je napao Josipa. Mislim Cezara. Nema veze, igram kao Jotaro, ajde mani. U stvari, bit ću sportovan. Govorit ćemo se sljedeći put za tekst.
ako vam sviđa ovaj video, slobodno, samo izjavite hejt, molim vas, ja želim hejt. Ne, ne, ja ne želim. Zašto mi ja još uvek dobijam hejt? Zato što si majmun. Ma jedi bora nije bre. A to vam svima pravim što ti da. Da bojdala se. Naravno, ja sam karakter koji može da zaustavi vrijeme i da te tuču zaustavljeno. A ja sam karakter koji može da te tuču i vatar. A ja sam nešto može da se kreće. Po Stefana, kao što može biti ima neki viličasti baja koji udara kao majmun. Jeste. To je njegov duh, to je njegova moć. Ili to je duh, tako da ga nazivamo. Mi ga zovemo Stand. Zovi ga Stand. Stand, ali mi ga zovemo Stand, da. Da, zato što mogu da... Samo... What? Što se gleda? A, Intermission. Kako, ok. Ali sam vidim, sam vidim sljedeću rundu što je bilo. U ovoj rundi ćemo koristiti Vamua skina, ok. Koristit ćemo Vamua, ali skin Ang. Ko ne zna šta je avatar, molim vas. Izađite da vam šamarčimo. Dođite, dođi da pokažeš ljudima. Evo sam ja. Alo, majmune, ovdje. Tu sam. Ajde, dođite ovo vama, dođite ja. Vama. Kidale. Bez ovih. Ovo je pipa, zvani kuća. Ja stavimo Kidale. Sportekus. Ok, Kidale. Pustite me ovako, ble. Sada znam tačno šta ćemo da radimo. Sada ćemo... Stefane, ovo ide na YouTube. Pa kako? Što je, čao? Ajde na YouTube da dobijem što više hita, molim. Familiju obavezno da mi veđete. Uj, damage. Oh, shit. Takođe. Svi mi ovdje, iskreno, imamo 13 godina. Sve mene, imam 24. Ovaj se retardira na sme, dok su se tako rodio. Nije tvoj sin se retardira na sme. Ja nemam sina. Ja imam čerku. E pa nabavi sina, ja ne mogu da bilo on damage. Nabavi ga. Nabavi ga. Stvori ga. Ne želim da pričam o tome. Kako se zove? Da, da. Kako ste mi vi ljudi moji? Znam, i ja sam isto jako loše. Kod nas je jako loše. Nadam se da je kod vas sve u redu. Nemate ništa zaraženo u familiji. Jer ako imate, pojedite jedan burek i to je to. I bit će vam bolje. Da. A u slučaju da stvarno imate nekog zaraženog u familiji, pa onda neko crkne mene, boli ovo. Nemoj da dansuješ, nego moraš ljudima da pokažeš gameplay. Zbog si zadnji ide. Pa nijem koga da bijem, čoveče. Ma vi nam se... Ej, Jonathan se zonio. Nema timovanja, nema timovanja. Nema timovanja. Dimitri, dođi vamo. A, u slučaju. Dođi vamo, Milane! La, la, la. Uvijek sam izgledao sve Niger, onda imam pasu. Gdje ste? Gdje ste? Tako se darem ovdje. Holy shit. Blizi, ble, blize malo. Ako smije. A, šta si se uslao? Kidalo. Neću Minecraftu. Sve ti bož mene. Inače, mi mnogo volimo Minecraft. Ja sam Fortnite player i volim taj Fortnite, my guy. Kao što možete vidjeti, ja krekom Fortnite i... mnogo sam to u Fortniteu. Znači, kažem ljudima da umru, znači to moraju. Znači, ljudima kažem da umru i kad me ubiju u Fortniteu, ja mu kažem hacker. Kažem mu, I hope you will die. Ja mu kažem, I hope you get 2 and 2 of the last. American humor. Da, što možda vidite. Da li želite možda Minecraft, jer ako ne želite Minecraft, slobodno mi napišite dole komentare. To što mi je bitno, da vi ne želite Minecraft, a ne da želite ti da vi lupavi. Naravno, ako ste prvi razred, morate mi kažete to obavezno. Filip mnogo voli da si strogo. Ej, na... Ako možda doćete autogram, 50 evriće prvo. Ako ne znate šta je 50 evriće, to vam je 50 hiljada dinara. Ja gabak ucam čas.
Ako ne znate koliko je 50.000 dinara, pitajte mamu. Nešta ga mislim. Pitajte mamu, slušaj njega. Pitajte mamu. Pitajte mamu, pitajte mamu, pitajte mamu, pitajte mamu, pitajte mamu, pitajte mamu. Koliko će da traje ovaj video, Stefano? 20.5 sati. A, nemam pojma. Toliko nama treba zajedno epizodu rešiti. Stavi ga na 10 minuta, pošto ljudi se smale. Da, izjedite ga na 10. Stavi ga na 5, što što je. No, debri na 5. Targetom, hvala ljudi. Čekaj, čujem. Sve nije koliko prošlo. Čuvam, čuvam. Prošlo je... Gdje se to gleda, bre? Vidim što me čuva zvode. A, gdje se ovo? Gdje se gleda koliko prošlo? Čuvam, čuvam, čekaj. Kao što može biti, mi smo family friendly, znači nemoj da poslovite. Jedite Boraniju! Ok, da. That's it for this one. Ostavite like, share, sub i obavezno kažite Serbijanu da se suba na nas. E da, kažite Serbijanu. I Muđi, Muđi, on je brat od strica. I PewDiePie mi je ujak. Da. Mene je PewDiePie-va tetka ujka od strica. Dobro, to je to, ajde, peace.